Meni je drago da ste evo vi mediji to prepoznali, a nadam se da će večeras prepoznati i publika koja će doći. Jednostavno, meni je moj grad u duši i ja tu ništa nisam unapred planirala. To se desilo, pesme su se desile, neki susreti sa Piroćancima su se desili i mi smo uobličili ovo veče. Nadam se da će biti zanimljivo. Još uvek ne znam, više bih volila da pričamo na kraju kad sve bude gotovo, jer sam još u tremi. Prvo zbog toga što ja prvi put radim ovako nešto. Evo, videli ste i sami, prvi put sam mikrofon uzela u ruke i nešto rekla tako. Moja kuma koja radi sa mnom je isto, ona je nešto malo radila kao u srednjoj školi ranije, ali dugo nije, tako da smo mi baš, ovo će biti amaterski, svi da znaju, iskreno se nadam da će biti lepo, naročito što je ovaj dan prošao ovako, kiša, hoće, neće, da li ćemo, da li nećemo, tako da je malo meni potisnula onu tremu koju sam imala zbog toga kako će proći program. A iskreno se nadam da će biti lepo i voljela bih da pričamo kad se završi, jer sada... Biće prilike, ja verujem da ćete posetiti naš studio još koji put i da će sigurno biti povoda da se vidimo. Sigurno, ja sam vama jako zahvalna na tome što je negde moje predstavljanje u Pirotu počelo od vas. I vrlo sam vam zahvalna na tome i nadam se da ćemo sarađivati i dalje. Svakako. Šta je ono što ste pripremili za večeras? Ovde su vaši prijatelji, saradnici, pored toga što će se upoznati sa ovom knjigom, biće i muzičkih izvođenja. Jeste, biće muzičkih izvođenja, meni je drago da je prvo ovde kompozitor moje muzike, Milinko Ivanović Crni, znači on nas je udostojio da dođe, to je vrlo važno, jer on je jako bitan u tom muzičkom svetu. Ko prati taj žanr, zna da je on tu, da je to ime, da je on tu ime. Onda je naša sugrađanka Irena Radulović, koja jako lepo peva, čućete je, bolje da ja ne pričam o tome, čućete je. Kileta znaju svi, znači i Kile me je ispoštovao i došao. Stvarno sam presrećna zbog toga i pustit ćemo premijerno dva spota, jedan Bog je ljubav koji smo snimali na Staroj planini i koji, eto, ja sam ga videla, baš sam presrećna, a publika će presuditi kakav je, i drugi, naravno, na Pirotskom keju. Eto, on je po meni vrlo interesantan, ali opet će publika presuditi, neću ja, najbolje bi bilo da pričamo posle svega. Hoćemo svakako. I da li će ovo za vas biti samo dodatni motiv da nastavite, da stvarate? Kako da ne, jeste. I mnogo volim što sam počela iz rodnog kraja. Baš volim što sam odavde počela. Šta će biti dalje, ne znam, kao što i ovo nisam očekivala. Ovo je prosto van mojih planova. Apsolutno negde kao da me vodi nekad Bog, zvezda, vodilja, kako god to neko zove, neko mene ovde vodi.